Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene. Danas nećemo da kuvamo, ali ćemo da pričamo nešto što ima neke malo veze sa kuvanjem, ali opet i ne ima veze, o misteriji štucanja. Koliko sam ja videla, svi nešto sad u ovo poslednje vreme imaju misteriju tog štucanja i štucaju i štucaju i ne mogu da dođu sebi i da se reše toga, jer to je stvarno jako iritantno. I ja kad im kažem onda šta da uradim, ljudi se začude i to jako brzo prođe i kažu, jao, kako nismo to znali ranije? Pa ja mislim, možda mi moje dragice i moji dragići ne znaju to, pa ću kao i sve ostalo da podelim sa vama, da vam bude lakše, možda nekom pomogne, možda ne pomogne, ali verujte mi, do sad je uvek svima pomoglo. E sad, to štucanje, to je misterija i za nauku i za sve i niko ne zna kako dolazi i zbog čega dolazi, ono uglavnom kako dođe, tako i prođe na neki svoj čudan način. Ima jedan, negdje sam čitala da neki Englez štucu 15 meseci. E sad, da li je to istina, vidjet ćemo, nismo tamo da vidimo, to sam htjela da kažem, da čujemo iz prve ruke. Ali ima, postoji to hronično štucanje i neki ljudi tu ne traje normalno 15 mjeseci i zaredom, nego im se češće javlja nego drugim. E sad, to može biti od hrane, od pića, od temperature, toplo, hladno, od stresa, od svega nečeg. Uglavnom, ne zna se šta je uzrok i ne zna se kako nastaje i kako prestaje. Uglavnom, to vam nešto, dijafragmu koja se pomera kad vi dišite da da više mesta plućima, to nju poremeti, onda se to počne sve grčiti kod vas, ceo taj respiratorni trakt i grlo i te glasne žice i to vam se sve skupi i onda bude onaj hik, onaj smišan i to traje, ta kontrakcija kad god se desi, vi morate da štucnete i kažem uglavnom kako dođe, tako i prođe. E sad, postoje razna verovanja i razni načini da se to zaustavi, nepoznati ono da pijete po mali gudlečić vode. Meni to nikad nije pomoglo. Onda ima ono kad treba neko da vas uplaši, jel da? Pa, i to ne pomogne uvek. Milion načina ljudi se dovijaju svega, neki jedu šećer, kažu da im pomogne. Nekom pomogne ljuto, nekom ovo, nekom ono. Uglavnom, koliko sam ja shvatila fazon je da vam se izazove neki šok koji bi vam promenilo disanjima i ono kad zadržite dah, pa ono ćete padnete u nesvest i onda kad s čim se izduvate, jel da, ono bude tako da ne znam ni da li je to efikasno, meni to eto, zadržavanje daha nije pomoglo i onda se trudim što duže i duže da zadržim dah i ono, ma kakvi, ništa. Ono što ja praktikujem, ako čujete neki zvuk u pozadini, to su mačići koji se igraju, morat ću vas upoznati, jako su smiješni. Ono što ja praktikujem i što do sad meni uvek pomoglo i onom kome kažem uglavnom uvek pomogne i to instant, znači istog momenta vam pomogne, to je da uzmete malo vode, ne mora puno, jer 3-4 gutljačića vam je dovoljno. I sad moram da vam demonstriram to, druga procedura, kako se pije. Pije se tako što se sagnete skroz, skroz koliko god se možete da se sagne. U stvari, prvo uzmete, ja ne mogu, jel sad pričam, uzmete dobro gutlje vode i sagnete se skroz, skroz, skroz dole, onako, uhvatite se za kolena, uhvatite se ovako za kolena i koliko god možete, duboko se sagnite i u tom momentu kad ste se sagnuli dole, kad ste u najnižem položaju, progutajte. E sad, to treba ponoviti par puta. I verujte mi, meni prođe za jedno dva gutljaja. Znači, uzmete vode, sagnete se, progutate, ispravite se, uzmete vode i opet probate. I ja vam garantujem da će vam instant proći. Mislim, još se niko nije javio da mu nije prošlo, što sam videla. A vi ćete mi javiti dole u komentarima da li je pomoglo ili nije pomoglo, ako imate problem s tim. Još tako bi isto voljela da mi napišete ako vi imate neki vaš predlog koji funkcioniše ili znate neku caku šta možemo da odradimo s tim. I to bi bilo veoma korisno za sve nas, jel tako? Toliko za sad od mene iz moje kuhinje.
pa se vidimo drugi put s kuvanjem. Kućemo za Božić nešto, kućemo, ma svašta nešto. Na salašu se sad ništa veliko ne dešava, zato što je zima i sve nekako tužno i blatnjavo i kaljavo i ne znam, ni nikakih, Bog zna šta dešavanja nema. Tako da mislila sam da vam napravim vlogić, da vidite koliko smo u blatu, ali ko da vas to zanima. Biće sad, svi se spremaju za Božić, svi kolju prasice, svi kolju svinje, nadevaju kubasice, ali mi smo to sve radili, ako niste gledali, ja ovdje ćemo metuti, pa gledajte. Tako da, zima na salašu, kad bude snijega, onda ćemo snimati, možda neko dođe s sunicama, pa da se malo vozamo. Toliko za sad od mene, pa se vidimo. Ćao, čao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svidio, da ga lajkujete ili da ga podijelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.